Kad nam stiže zlatno za doba, Bog ti pomogao, niko ništa ne mogao. Niko ništa ne mogao. Viš ti, reči, korišćenje reči, to vam je jako dobra stvar. Kad vi koristite reči, onda vi u suštini kreirate stvari. Evo kaže, Bog ti pomogao, niko ništa ne mogao. Dakle, to su neke reči, ali pazite, iza tih reči stoji određena energija. Vi kad bilo šta kažete, vi ste upotrebili svoju energiju. Dakle, korisnije vam je da imate tri prijatelja koji će da vas podrže negde u nekom radu, nego tamo negde neki na nebu vidljivi, nevidljivi. Ima na nebu i ti vidljivi, nevidljivi, oni su sigurno s vama. Kad kažem na njih, mislim na pretke. Ali u stvarnosti, ljudska reč, ljudska pažnja, tu je sila. Kad kažem ljudska, mogli bi tu dodati i pažnja, oduzeti uticaj biljaka, životinja, znači kompletne prirode, jer i oni isto ostvaruju uticaj, nešto znamo, a nešto osetimo, ne. E sad da vidimo kad nam stiže zlatno doba, zlatno doba. Znači kad ćemo se za zlatno doba. Pa da, sad svi pričaju to zlatno doba, ušli smo u zlatno doba, došlo, nema ništa tako. Na kako zlatno doba, nemojte, to su priče za malu decu. Znači, gledajte stvarnost, nema ništa od tog zlatnog doba, možda bude za 500 godina, bit će. U stvari bit će za 500 godina zlatno doba, garantno. Za 500 godina mora da bude. Ali sada nije zlatno doba, nego baš obrnuto, sad je to bez onoga tno. Znači, zlatno doba bez onog tno. Na kraju reči zlatno. E, tako je sad doba. I teška je sad misao, teška je misao na ljudima sad, baš je teška misao. Ja mogu da vidim, ne mogu da osetim. Ima ljudi koji mogu da osete tu neku težinu. Kaže, težina je tolika, kaže, možeš da nožem sečeš, kaže, koliko je, kaže, debela težina te ljudske misli. Ali teške misli. Sad, da li je ljudska ili neljudska, ja bih rekao neljudska, ali dobro. To je sad doba u kom smo mi, znači nije zlatna doba. Znači kad ćemo se mi za zlatnu doba dosta. A zašto spomenju to zlatna doba ljudi? Pa da privuku neku pažnju, da ostvare neki svoj interes i tako dalje. Ne ljudi, nikad ih ovoliko nije bilo, ja ih vidim sve, ali ovoliko ih mnogo nije bilo. To je neverovatno. Znači, na jednog čoveka pa jedno 100-150 njih dođe. I onda ljudi misle kao, ej, vidiš, imam ona kao tri drugara, oni su mi dobri, pravi ljudi. A i oni isto ne ljudi, samo se smeškaju onako fino s njim, dobro. Samo čekaju kako da ga odrade. Mnogo je ne ljudi, baš mnogo, i teška su sad ovo vremena misao nad ljudima, misao energije, znači ta neka teška misao je nad ljudima, nad celim čovečanstvom. Zašto to Srbi i Rusi ne osjećaju? Pa zato što su mi, neću kažem, ima ono, mnogo smo jaki. Tako da, mnogo smo jaki. Dakle, Srbi i Rusi to ne osjećaju jer imamo mi iskustvo to genetsko, stotine hiljada godina mi se s njima bijemo. Ima jedan stari čovjek, kaže on, kaže, mi si sa đavolima, kaže, još kaže, od raja, pa nadalje bijemo. Verovatno mislio taj neki prvi raj, kao je postojao. Ali hoće da kaže da dugo to ide. Ja, ova moja istraživanja što sam gledao, pa barem eto nekih 100-150 hiljada godina se mi s njima bijemo. Ljudi i ne ljudi. I tako, onda oni preotimaju iz naših redova, pa onda sebe jačaju i tako. Uvek bilo u prošlosti. Duhovnost vam je prepuna neduhovnosti. Hajde nastavimo ovo o duhovnosti, odnosno o neduhovnosti. Dakle, sve priče gde vam neko kaže da treba nešto da dostigneš, treba da dostigneš prosvetljenje. Znači, ako ideš u tom i tom pravcu, uradiš to i to, bit ćeš prosvetljen, kao to je neko vrhunac neki. Prevare. To je prevare.
Ili ako neko dođe, kaže vam, ja imam put duhovni za dostizanje savršenstva. Isto pravo. Ili vam dođe neko i kaže, ja imam duhovni put dostizanja, ne znam ni sam šta sve smišljaju ljudi. Eto, ne možda ih navataš šta sve ne smišljaju. Dakle, u duhovnosti ne treba ništa, pa bogovi, vaši preci, odnosno vaši preci direktni, oni su vas napravili. Nema šta, mi imamo genetiku od naših roditelja, oni od njihovih roditelja. I onda opet genetiku od bogova. A naši bogovi su bili takvi kakvi su, znači potpuno zadovoljni sa samim sobom. Ništa nisu želili sebi, na sebi da menjaju. Ako me pratite šta pokušam da kažem. Da, naravno da me razumete. Ali hoću da kažem da gde god vam neko nameće da vam nešto duhovno kao fali, pa treba bi to dopuniti, tako da to sve pravi. Šta misliš o rtnju? Šta, ja sad ako Radoslav gleda, sad sam od njega nadrljao. Radoslav, reki boj drugar. I onda on mene vodio na rtanj. Kaže, ajde da idemo na rtanj. I to me nazove u sred dana i kao i danas da idem. Ja rekao, dobro, ajde idemo. A ja, ono, fizički kondicija, bož sačuvaj, bila neka dobra. I onda smo mi otišli na taj rtanj, srećom bilo letnje vreme, pa smo se pentrali tamo na taj rtanj ili kako god da ga nazovem. E sad, zašto kažem Radoslav ako bude gledao ovo? Jer za njega je rtanj piramida. Jer oni su njemu rekli, to je piramida. To je sveto mesto, piramida, kosmičko zračenje i vazemaljci su ispod dole, ali ne znam na kojoj dubini. I nisam ja teo čoveku da kontriram, nego idem ja sad na rtanj, pa ću ja da vidim, idem ja da osetim. I stvarno, znači, bio sam tamo, oseti se, znači, prirodna energija, pa prirodna energija je otprilike tog nekog kraja, to te nekoje meridijana ili ne znam kako da nazovem, prostorno. Energija koja treba da bude na tom prostoru i naravno energija planine, životna energija. Znači, životna energija, ipak je to živa planina, znači nije to golet, ima tu i živog sveta i šume i svašta nešto. Ali on uporno piramida je i nema šta. I stvarno taj vrh gore, neko kad bi pogledao, ima četiri strane, ali ljudi, pa skoro svaka planina ima četiri strane. Dobro, ima neka tri, ima neka pet, ima neka 55, ali kažem, lako je za vrh planine reći da je piramida, to znači da ima milione piramida. I ja njemu kažem, reko, čoveče, nije to piramida koju su ljudi gradili, daj čoveče šta ti je. Ne, piramida. To ima zračenje posebno. Nemam pojma šta. Šok živ. I ja onda kažem, ja njemu reko, dobro, Radoslav, neka ti bude. Za tebe piramida, za mene planina. Dakle, moje mišljenje o rtnju je baš to koje sam sad rekao. Planina sa jako dobrom energijom, savjetujem, znači, za planinarenje, ne sad baš za početnike, ali šta ja znam, naprimjer, recimo, napravi se jedno 4-5 šetnji i možda par izleta, naprimjer, recimo, šetnje od 5, 6, 7, 10 km i onda, recimo, dva izleta se naprave u prirodu od, pa jedno, 10-15 km pešačenja. To je ništa kad je društvo i kad ideš kroz šumucu negde i tako dalje uz pauze, to brzo prođe. I onda čovjek bude, kako da kažem, pa fizički pripremljen budeš. I onda se ide na te planine kao što je rtanj i popneš se gore. Nema veze, možda kažeš i da je piramide, nema veze. Znači, popneš se gore. To je onako fin jedan uspon, ja ne znam, nama je trebalo su nam sati da se popnemo i sati da siđemo.